Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz krivolinijskih integrala prve vrste. Potrebno je da nađemo integral od x minus 2y po ab, gde nam ab predstavlja deo prave sa početkom u tački a i krajem u tački b. Ne bismo rešili ovaj integral, najvažnije je da nađemo za početak koji je odnos između promenljivi x i promenljivi y. Taj odnos bismo mogli da nađemo tako što ćemo probati da nađemo jednačinu ove prave na kojoj se nalaze ove tačke a i b. To ćemo raditi koristeći onu standardnu formulu y minus y1 da je jednako y2 minus y1 kroz x2 minus x1 i puta x minus x1. Naravno, tačka a će imati koordinate x1 y1, tačka b koordinate x2 y2 i samo zamenjujem y minus y1 to je 1, jednako y2 minus y1 to je 4 minus 1, x2 minus x1 to je 3 minus 1 kroz x minus 1. To je dalje jednako y minus 1 je jednako 3 polovine, x minus 1 pomnožimo celu jednačinu sa 2, dobit ćemo da je 2 puta y minus 1 jednako 3 puta x minus 1, odnosno 2y minus 2 će biti jednako 3x minus 3. Ovu dvojku prebacimo sa desne strane, imat ćemo da je 2y jednako 3x minus 3 i plus 2, to će biti minus 1. I na kraju podelimo celu jednačinu sa 2, imat ćemo da je y jednako 3 polovine x minus 1 polovina i time smo našli vezu između x i y. I sad možemo da izvršimo parametrizaciju, recimo x po promenljivoj t da bude jednako t, a y po promenljivoj t da bude jednako 3 polovine t minus 1 polovina. A u ovim situacijama možete i to da izbjegnete koristeći formulu da ako imamo neku krivu koja je zadata formulom y jednako f od x, mi možemo da nađemo diferencijal luka krive dl po formuli da je to jednako korenu iz 1 plus y prim na kvadrat dx. Dakle, čemu je jednako ovde y prim? Nađemo izvod od ovoga. Y prim će biti jednako izvod od 3 polovine x je 3 polovine, izvod od minus 1 polovine je 0. Dakle, y prim je 3 polovine. To će dalje biti jednako koren iz 1 plus 3 polovine, pa sve to na kvadrat dx, odnosno to je dalje jednako korenu iz 1 plus 3 na kvadrat je 9, 2 na kvadrat je 4. Ovu jedinicu napišemo kao 4 četvrtine i sabiramo 9 plus 4 je 13, četvorku prepišemo, dakle to će biti jednako koren iz 3 sa 2, koren iz 4 je 2. Ovde dx-ove sam zaboravio da ispišem. I ajmo sada da se vratimo na izračunavanje našeg integrala, znači to će dalje biti jednako integralu koje su granice našeg integrala, znači kad mi imamo ove tačke A, ovde neka tačka A i ovde neka tačka B, A ima x koordinatu 1, a B ima x koordinatu 3, tako da ako integralimo po x, ići će integral u granicama od 1 do 3, znači prva koordinata je 1, druga koordinata 3 od x minus. Ajmo da vidimo čemu je jednako y, pošto ovdje imamo 2y, y menjamo sa 3 polovine x minus 1 polovina, ili možemo odavde direktno da zamenimo čemu je jednako 2y, 2y je jednako 3x minus 1, znači to će biti jednako minus 3x minus 1. Umesto dl pišemo ono što smo dobili, to je koren iz 13 sa 2 dx. To je dalje jednako, sad to koren iz 13 kroz 2 možemo da izvučemo ispred integrala, pošto ne utiče na integraciju. Ovde se oslobodimo zagrade, imat ćemo da je to x minus 3x plus 1 dx. To je dalje jednako koren iz 13 sa 2. Ova 2 kad oduzmemo x minus 3x ostaće minus 2x i plus 1 dx, to je dalje jednako koren iz 13 sa 2, ajmo ovde da izvučemo integral, dakle imat ćemo da je to minus 2, integral od x je x na kvadrat polovina, plus ovdje imamo jedinicu integral od jedinice x,
u granicama od 1 do 3. To je dalje jednako koren iz 13 sa 2. Skratimo ovdje dvojku i dvojku. Ostaće minus x na kvadrat plus x u granicama od 1 do 3. To je dalje jednako, sad ne znam da li ovaj minus izvučem ispred zareda, ajde, nema potrebe da ne komplikujem. Koren iz 13 kroz 2. U zagradi menjamo prvu gornju granicu, znači bit će minus 3 na kvadrat plus 3, pa minus, menjamo donju granicu, minus 1 na kvadrat plus 1. To je sada dalje jednako koren iz 13 sa 2 puta minus 3 na kvadrat, to je minus 9, ovdje imamo plus 3, minus, minus 1 pa na kvadrat, to je minus 1 i ovdje imamo plus 1. Minus 1 i plus 1 to je jednako nuli, znači ostaje nam da je to koren iz 13 polovine puta minus 9 plus 3, to je minus 6. Pa možemo skratimo dvojku i minus 6 sa 2, ovdje bude 1, ovdje 3, dakle rezultat će biti jednak minus 3 korena iz 13. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.